Ne veze. Iz nagi. Čekaj. Kao beži. Ajde. Op. Pa vidi. Razbio. Trebam samo manuel. Kamen smo razbili, ne njega. Čekaj, sani, pa manuelno trebamo da ga. Ne, razbio. Sani, ma, beži. Da pređem. Sad ću da pređem beži, da ga razbijem. Beži, pogodit ću tebe, bre. Ajde. To! Tako se to radi. Ode. I sad ga ispresovala. Ispresovala. O, ne gledaj to! Pusti me da gledam. Gde ste cigani, dođite vamo, ja sam vaš tata. O, vrati mi kapu. Vrati. Ha, vidi ovo kretena ovde. Dobre. Level complete. Cima the bone. Free play unlocked. Willy ceremony. Ceremony. I, kako se kaže, ništa više. True Adventure. True Adventure, da vidimo, 100%. Čekaj, da vidimo, da vidimo bogati. Artefakte, brate. Ovo smo bogati. Šta je ovo, neka ptica? Ne, to su nokti. Oh, continue ili Barnet? Ma, continue, idemo da pređemo cijelo. Ajde, još malo, šta samo 20 minuta smo snimali. Kako sati? Kao juče u ovo vreme. Da. Ekstra. Oh, e. Šalim se. E, vidi što sam našao, vozić. Ja. Ne, vozić! Vidi ljudi, cigare. Vozimo njih! Moramo da ih prebijemo. Ajde, prebi ih, čekaj, ja hoću budem klinac. Sad ću da ih prebijem. Pa, pam! Kako sam ga bacio iz leđa? Bacio sam ga na rolling. Je napravo mena kroz noge i zakucavanje. A, sa leđa sam ga pogodio. What the hell is going... What the hell? Dobre. Mislio sam da će nešto se zabavljati. Bam, forehand, backhand. Sa sreća, nije. Vidi ovo. Vidi dole ima nešto. Dole skači, blago. Pa, blago. Čekaj. Pogledam te. Huda. A ne mogu da se popnemo od ove restartirane žene. Kasper. Šam se. Dođe vamo. Ajde, idemo sve s leva prvo da završimo. Ne, u moje glavu si me udavio. Tank. Vidi. A, dobre, si normalan, bre. Čekaj, stani da se popnem. Ne, treba žena. Treba ti. Kako? Treba ti da bi otišao vamo. A vamo je ono što ne da leba. Ne da leba? Ne da leba. Bože. Cigani. On je tata od cigana ovih. Da, on je tata ciga. Tata ciga. Znaš ono, takmiče se tri cigane, čiji tada je veći ciga. Gdje je knjiga sada? Knjiga, nema knjige. Mi si kupio u zavodu za udžbenike. Puć. Možeš odeš u zavod za udžbenike da kupiš. Ajde, čekaj, ženo dođi ovamo, znamo da ti imaš 300 kila. Opa, dovoljno. Ženo, znamo da ti imaš 300 kila. A ne treba ženo. Ne treba ženo. Dobro, ti imaš 300 kila. Ne, šta treba sada? Čekaj, a iz druge strane isto tako. A ne, treba da učemo vozić. Vozić! Vidiš da je evo ga ovdje poluraspadnut. Bomba. Sad ću. E, povuci to. Boink. Jedna automatska bomba. Ja ću, ne brini si ti ništa. Opala, sine. Vezdo. Opa! Dobar si za fiksiranje. Dobar sam za ženu. Da. Ej, vidio! Čekaj. Opa, gore. Gore, buka. Ej, čekaj, ti postavimo povsku. Turi. Obri se na moju glavu. Ne mogu, čekaj. Mogu ja ovo, verujem. Možeš ti to. Mogu. Ne mogu. Možeš. Tu. Eto, viš da možeš. Eto. Ajde. Aj, guri sada. Ne, imaš šina ovdje, to sam vidio na početku. E, pa ajde, namesti. E, spljusku si me. Gdje je šina? Evo tu negdje. Eto je. Eto je. Ajde, čekaj, ima i ovdje nešto. Čak, kad ti roka nekako, bum. U glavu, bum. Čekaj, da sastavim ovo. Ajde, sad izguraj ga. Da ga izguram. Najviše što možeš. E, ja ću pokupi moj način. Pokupi te konjice. I dobit ćeš ovdje možda još. A, ma da. Prašao sam checkpoint sa guranjem u kolice. Tako. Idemo, checkpoint. I ovdje sam prašao checkpoint. Opala, ma kako idemo. Kako sam brz. Ne, nabij ga tamo. Da ga nabijem. Nabij ga tamo, to, a ja ću se popnem s ove strane. Ti sa klincem tu stani, znam da ti klinac imate 100 kila. Nemo. Nemate? Ozbiljno, otkad to? A moram ja da budem. Ne moraš. Ne, moram ja kao player 2 da budem tu. Ne moram, what the hell? Možda nismo lepo namistili ovo.
Moguću. Ej, eto ga. Čekaj, viš da skakućem. Opa. Alo, klinac! Opa! Opa! Vidiš da se je spustila rampa? Rampa se ispustila, ne možemo dalje. Ne, s ove strane, s ove strane, s ove strane. Vidiš što skače ko ove, kako što oni, parkuri. Kako ćemo sad? A, treba da ga doguramo do ovde. Vidiš, ne uskočim. Ajde bre, op. E, tako. Ja ću ovaj desnim. Ajde, ja ću u levo. Ne mogu skočim, spor sam. Op, idemo tamo. O, jure nas. Beži! Vidio što ima pištolj? Od kada ti drevni manijac? A, ja sam ušao desno. Nema vez. Ne vez, ja ću promijeniti da budem klinac. Opa, a ja sam ovaj, a? Vidi što mogu levo desno, mogu levo desno. Čekaj, ej, razbijaj ovo sa strane, razbijaj to sa strane. E, ubio bi ovo, retarde. Čuknu sam ovo nešto. Čuknu si, tu je nešto zeleno. Da. Čekaj, imam vode. Čukaj to, čukaj to. Ja ću čukam ovo. Čukaj, razbio sam ih. Čukaj. Što je pisalo, 2 od 3, čukaj to. Čukao sam ga. To. Ej, to. Blago smo dobili. Ja čuknu sam nešto, blago smo dobili. I ja sam blago dobili. I dva ljubičasta, opala, tri ljubičasta. Idemo, ma pići. Nije, aj se. Ej, tri, aha, ne. Već smo prešli, a? Znači sve trebaš da rokaš. Znači morate da se... Ej, aj, ne, nemoj to. Aj prvo, rokaj sve. Rokaj. Promašio sam ga. Ne veze. Aj rokamo, da izrokamo sve. Pa tek onda da rokamo ove... Ajde. E, to rokaj. To rokaj. Viš. I ovo rokaj. To rokaj. A čekaj, sam skrenuli ovde. Razbi ih. Ne mogu. Ne, ovo ne. Uslučajno sam roknuo. Ne veze. Rokni to. Opa, blago! Ovo da roknem, to. Ovo nemoj, pusti ga. To rokaj. E, bravo, to. Sad ispod... E, ovo ja rokam. To. Blago! Idemo. Sad ću sad da vidimo šta još ima. E, ovo ja rokam. Ovo ja ne rokam. Ja ovo rokam. Promašio sam ih. Kliknu si? Da, ne. Fajno mi još jedno. Ljubičasto? Neka. Idemo, ne rokaj ništa sada da možemo na istu rutu da idemo. Čekaj, ovako. Sad smo rokali. Evo ga. Nismo, ne. A dobro, ajde. Prešli smo. Čekaj, ovamo. Eto, to. Rokaj. A, promašio sam ih. Ne, već skrećemo ovdje. Rokni! Šta sad? Kraj. Opa, više da idemo ko Schumacher vodi! Stiže Hamilton! Bacaj, ja imam rogove na glavi! Kuraj! Op! Veliki bokal s vodom. E, prešli smo. Baci, ovo je bio kratak nivo. Ovo je bio šorti nivo. Bukvalno šta, bila je jedna soba i posle šine koju smo prešli za minut. Minut? Bukvalno. I imali smo tru adventure. I dobili smo puno para. Puno para. Da imamo koliko smo blaga skupili. Dosta smo blaga skupili u ovom. Imamo milijonče. Aj stavimo u banku, živimo od kamera. Da, vidi ovo. 6, 7, opala. Continue story. Ovo je bio peti nivo, je tako? Znači, šesti. Ne, ovo je peti. Ma sedmi. Šta se? Ima još jedan samo. Ima još jedan. Samo taj još jedan pređemo i mi smo završili posao. Piči! Udari me nešto s leđa. Ja sam, ne brini se! Pazi! Zid! Čekaj! Ima požar! Gori mi stopalo! Požar! Evo voda. Siže voda, beži! E, moramo sad brzo. Beži! Voda! E, ovo je isto kao ono... Šturaj! Vidi samo što ovdje imaš gomilu zamaka. Ne, upao sam! Nisam upao. Zaboravio sam na što se skače. Požuri. Ajmo! Moramo, na kraju svega nas čeka blago. Blago. O, vidio, što malo strca. Pao sam. Nema veze, ja sam živ. Sjebali smo se. Pupljujem te u facu tvoju mrtvu. Pa nisam ja kriv što je on takav. Nema veze, u freeplayu ćemo se uspjeti. Opa, granasta. Granasta. Nema veze, uspjeli smo se, spasimo. I ja sam desno, ti će levo. Sinko! Ej, dole imaš Santo Domingo. Santo Domingo? Šalim se, blago imaš dole. Pa, vidi ga! A ja hoćeš da prestaneš da se lijanišeš, sviđi da... Ne mogu da se... Pa kad skočiš, on se lijaniša. A on se lijaniše, jaa... Uvidi, imam ljubičasto, dobio sam ljubičasto. Ma da, bre. Ne, pao sam, znači 2-1. Ne, 2-0. 2-0, bre. 2-0!